Da, bila je ova duetska pesma Drage Domića i Barbika, a mi sada putem Vibera idemo pravo u Budvu. Dragi Domić nam se javlja. Zdravo, dragi! Pa kako je u Budvi? Pozdrav svima, srećna vam nova godina, pravoslavna. I slušate uvijek dobru muziku, a ova pesma vam je mnogo lepa, kao da sam i ja komponovao. Da, da, da. Evo vidimo sunčano u Budvi, jer je lepo, jer je prijatno napolju. Jeste, hoćete da vidite malo? Ajde, ajde da vidimo. Ti si na Richardovoj glavi. Richardova glava. Tamo, tamo. Da, da, da. Dragi, jesi poneo kupaći da se okupaš? Ja sam... Nisam, ali sam poneo ski opremu, pošto ću sutra malo i do crnogorskih planina, pa da malo idem i da skijam, tako da sa ovog prelepog vremena otići ću malo i u zimu, tako da ovdje je mnogo lepo, mnogo toplo i ima dosta ljudi, šetaju, sunce sija, ima sigurno jedno 15 stepeni. Mnogo je lepo, za razliku od nas, gde je tamo ledeno. Kod nas je ledeno, da. Reci ti meni, ova dva stana što si kupio u Budvi i što si ponosan na to, jer zaista tamo puniš baterije kad odeš i onako, i da li, rekao si jednom prilikom da si zaista ponosan na sebe što si uspeo da eto, ispuniš i sebi i tu željicu? Ako se može reći da je željica. Pa ja moram da te ispravim. Ja ne znam odakle ta informacija za dva stana. Ja nisam kupio dva stana, kupio sam jedan stan. Ja sam čitao to, neko je napisao dva stana, ali to je verovatno malo uvelikao. Nije, kupio sam jedan stan. Imao sam sreće, ispunio sam tu svoju neku želju koju sam imao kao veoma mlad, pošto sam sad samo mlad, a tad sam bio veoma mlad, da imam jedan stan u Budvi, da mogu da dođem kako god hoću, jer Budvu mnogo volim. Budva mi je jedan najlepši san ostvaren u životu i najlepše stvari koje su mi se desile u životu, desile su mi se ovde i onda sam to morao da ovekovečim sa jednom nekretninom. Tako da, eto, ne znam, kada pričam o Budvi, uvek se uzbudim, ne znam što da kažem. Da, reci ti meni ovako, znam da voliš da putuješ mnogo i obišao si mnogo, mnogo sveta i lepih destinacija. Reci ti meni, šta je ono što priželjkuješ u narednom periodu? Koja je to daleka destinacija? Pa istina je da volim da putujem i smatram da kada odemo jednog dana na onaj svet, sa sobom ćemo poneti samo uspomene, a nećemo poneti ni nekretnine, ni ne znam, zlato, dijamante, ponećemo uspomene koje smo doživeli, tako da je putovanje za mene uvek neostvarena želja, jer uvek postoji neko mesto gde nisam bio, pa uvek hoću to da ostvarim. Tako da, pa evo, voleo bih, recimo, bio sam u Južnoj Americi, u Srednjoj Americi, Kanadi, ne znam, ali nisam bio u Severnoj Americi, a tamo imam moje bratiće, mog Stefana, mog Darija, i onda, eto, voleo bih da odem kod njih u, recimo, Chicago, oni su u Chicagu, da obiđem Ameriku, Severnu i da vidim dosta moje porodice, ljudi koje volim, moju Snežu, bivšu snagu. Tako da, eto, stvarno ima mnogo ljudi koje bi voleo tamo da vidim. Neka bude Severna Amerika. Da, da, da. E, reci mi, što se muzike tiče i posla, ti si uvek neko ko radi i ko je onako aktivan. Reci ti meni jer su zakazane tezge, jer kod tebe nema zime. Što se tiče posla. E, pa nema. Nema, ali sve svirke u januaru koje sam imao su mi otkazane zbog ove situacije i onda sam ja iskoristio priliku da ovaj ostatak januara provedem u Crnoj Gori i da se lepo odmorim, jer od februara me čeka lep posao. Biće dosta, eto, meni kreće od februara onako da nije otkazano.
Tako da vraćam se u februaru i krećemo ponovo sa radom, a za sada ću ovako odmaram. E, ja ti stvarno zavidim, verovatno. Dođi, Sićo, dođi. Siniša, znam da voliš Budvu, dođi, dođi. Hvala lepo na pozivu. Mi smo se i upoznali u Budvi, tako da pre mnogo, mnogo godina, neki dan smo pričali na snimanju specijala, pre 20 godina. 20. Tako? 20 godina. Dobro, da, bili smo tad mali. Da. Mali smo bili. Nije 20, nije 20, sad je 2022, a to je bila 2006. Znači, koliko je to, eto, ima, boga mi, 16-17 godina. Da, eto, od kad se mi znamo i upoznali se u Budvi. Slušaj ti ovako, uživaj u tom suncu, uživaj u Budvi, mi slušamo to tvoje pesme i gledamo te u nedelju u specijalu koji smo snimili, koji će biti fantastičan. Evo ovako, još jednom, srećna vam svima nova godina. Puno zdravlja, sreće, ljubavi i da ostvarite sve svoje snove i da ih uvek ima novih koje priželjkujete, jer čoveka i održavaju u životu njegove nove želje, ali je jako bitno ostvarivati ih i donositi odluku ka novima. Tako da evo, ja vas ljubim sve i volim vas puno i Grand Televizija je, ili sama Grand Produkcija je nama uspela da ostvari mnoge snove, tako da eto, potrudite se u životu i svi ćete verovatno ono što jako priželjkujete i ostvariti. Tačno. Veliki pozdrav iz studija i pozdrav za tebe i Budvu. Ćao, prijatno, hvala ti. Ćao, ćao. Idemo još na jednu pesmu, naravno, Dragija Domića.